Eto, sad je na površinu opet i ne daje samo dubinu da ti ide. To. Drži je stalno na toj visini. Drže motaj kad je. Drže, sad je tu, eto, kod njega. Ne mene da sad. Ma neka, jel? Diži tu, ne daje u dubinu. Samo je drži na štapu. Samo je, vuci gore, bolo, evo, kako ćete slomi. Ako je takav stav, tako, tu. Nije štap je dobar. A tako se boji štapa. Eto, tako, hajde. Sad još je glavu, Koliko? Sad je vuci. Vuci je prema meni. Vuci, ne, drži glavu gore, drži. Pusti dol. To, šliješ i diži. Gdje držiš glavu? Eto. Ti mora uzmi dva put, onaj... Od kočara je ovo smažila. O, ti Allaha drago, koliko je. Kada je moj tu. Nek je drži u ruci. Ja gledam tam nijem foka, cijelo gore se spičio. Ha? Da, Gledaj kolika je riva.